Partija Ujedinjenih penzionera je nakon 8 godina zajedničkog delovanja napustila koaliciju sa socijalistima i Jedinstvenom Srbijom. Na republičkom nivou PUPS se brzo odlučio i pridružio SNS-u. Međutim, tako nije bilo i u Nišu. U Nišu je odbor PUPS-a razmišljao i da samostalno izađe na izbore. Otkud ovo razmišljanje i da li je bilo teško utanačiti dogovor sa niškim naprednjacima, pitamo danas predsjednika Niškog odbora PUPS-a i narodnog poslanika Hadži Milorada Stošića. Gospodine Stošiću, pre svega, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Bolje vas našao i pozdravljam vaše gledalce. Pre svega, recite mi, otkud, tako da kažem, dugi pregovori sa naprednjacima na lokalu? Konkretno mislimo na Niš, naravno. Pa dobro, mi već duži period u celini smo se spremali za samostalan izlazak nove izbore, ne u gradu Nišu, nego u čitavoj Srbiji. I bila je dilema da li da iziđemo samostalno ili u nekoj koaliciji. Čak je naš predsjednik predlagao da sve stranke iziđu samostalno bez ikakve koalicije, ali kao što znate, svi se udružuju, svi pravaju koalicije i onda se došlo do zaključka da bi i mi trebali da idemo u neku koaliciju. Razgovarali smo sa svima, vi znate da smo mi prihvatljivi što se tiče stručnosti, čestitosti, časnosti i kao Partija socijalne pravde želimo da neki naši programski ciljevi budu prihvaćeni od tih pregovarača. Ali u nekim preliminarnim listama u koje smo mi imali uvid, konkretno tiče se Niša, na listi naprednjaka su bila, da tako kažem, blanko mesta čuvana za predstavnike PUPS-a. Jer to znači da su pregovori bili, da kažem, nategnuti između naprednjaka i vas ili u samoj stranci je duže trajalo to razmišljanje? Nije bilo nekih posebnih natezanja sa Srpskom naprednom strankom, nego je bila dilema kod nas da li da iziđemo samostalni i da li da narušavamo uopšte tu vertikalu našeg nastupa sa SNS-om. Znači, mi smo u Nišu bili spremni da iziđemo samostalno i po nekim našim lokalnim istraživanjama mi smo imali negde između 8% i 10% naših glasača, što znači da smo bili daleko iznad cenzusa koji je onako pasno za sve stranke. I možda je to bila i pokušaj da negde pokažemo da smo mi spremni i sposobni, naročito u Nišu, zato što već duži period Niški PUPS funkcioniše kao najbolja organizacija u Srbiji. Međutim, sugerisano nam je i iz vrha partije da ne bi zbunjivali naše birače sa dve liste, jedna na parlamentarnim, jedna na lokalnim. Verovatno bi tu došlo do mimoilaženja i opština što se tiče brojeva i onda bi bilo veoma teško uskladiti te brojeve, da se ovde glasa za jedinicu, ovde za dvojku, ovde za peticu, i onda ta sugestija nas je opredelila da ipak prihvatimo razgovore sa SNS-om, prihvatili smo i začinili tu koaliciju. Imate tri predstavnika. Da, imamo tri predstavnika. Recite mi, na lokalnim izborima 2012. govorilo se o tome da je predstavniku PUPS-a trebalo da pripadne mesto zamenika gradonačelnika. To se nije desilo. Da li sada verujete, pretpostavljam da već imate neke koalicione dogovore, da će sada naprednjaci ispoštovati dogovor? Pa nije bilo razgovora o posizbornim mestima ili koalicijama, odnosno posizbornim pozicijama. Sve zavisi od izbornih rezultata. Mi smo u prethodnom periodu, da, 2012. godine, mi smo imali veoma kvalitetnog kandidata za zamenika gradonačelnika i žalosno što to nije grad tada prihvatio. Verujem da bi to bilo bolje i za grad i za građane Niša. Sada smo takođe imali i imamo kandidata za zamenika gradonačelnika, vidjet ćemo od izbornih rezultata. Mislim da imamo dobra rešenja, imamo izuzetno dobre kadrove. Mi imamo tu mešavinu. A možete već da otkrijete ko bi bio vaš kandidat? Ne, želimo da otkrivamo to još, ali mi imamo izuzetnu, mi smo neka posebna partija, mešavina mudrosti, iskustva i mladosti i energije. Tako da među našim članovima imamo izuzetno mlade ljude koji su stručni, sposobni, obrazovani, časni, čestiti, ali s druge strane imamo i sjeset starijih osoba koji su relativno mladi u penziji, mladi penzioneri, ali izuzetno iskusni, izuzetno ostvareni u struci, u profesiji, u porodici, tako da smo mi taj jedan spoj mudrosti i mladosti, tako da imamo dobre kadrove za sve pozicije. Moram da vas pitam, mislim,
kao koalicijenog partnera na republičkom i na lokalnom nivou SNS-a. Kako komentarišete činjenicu da su osnivači SNS-a, neki od osnivača SNS-a u Nišu, odlučili da izađu samostalno na izbore na lokalu? Konkretno mislim na generala Momira Stojanovića i Srđana Aleksića. Pa, znate šta, mislim, nezahvalno je komentarisati odluke drugih. Verovatno imaju svoje razloge, imaju svoje motive. Nisam upoznat sa konkretnim njihovim stavovima zašto je kako. Svako odlučuje po nekoj svojoj proceni. Verovatno je došlo do nekih neslaganja ili možda je bolje i dve kolone da izlaze, ne znam. Ne bi komentarisao. A recite mi, kako komentarišete i da li vidite kao konkurenciju ujedinjen deo opozicije koja se ujedinila u Nišu? Pa ne znam koliko se ujedinila, znam da na republičkom nivou nije uspjela se ujediniti, međutim u Nišu čujem priče da su se ujedinili, međutim, znate, ako su se samo pre dve godine ili tri godine razjedinjavali maksimalno, sada se ujedinjuju, verovatno smatraju da se kroz taj proces mogu bolje pozicionirati, a koliko je to stvarno suštinski ujedinjenje, takođe ne bi znao da kažem. A da li ih vi vidite kao ozbiljnu konkurenciju, da tako kažem? Pa u ovom trenutku mislim da nije ozbiljna konkurencija, mada smo mi kao PUPS u 2008. do 2012. godine sarađivali sa faktički tim ljudima, 2012. do sada, do 16. sa ovom drugom koalicijom i bili smo prihvatljivi od jednih i od drugih. A prihvatljivi smo bili upravo zbog toga što smo bili i konstruktivni i lojalni i stručni i radili smo u interesu i grada i građana. Zbog toga smo mi kao partija prihvatljivi za sve. Da, ali s jedne strane, osam godina, to je dug period, vi ste osam godina bili upamćeni, PUPS je bio upamćen kao deo koalicije SPS-a, sa SPS-om i Jedinstvenom Srbijom. Napravili ste neki okret koji je mnogi iznenadio. Da li, mislim, kako je vaše mišljenje? Da li će to doneti pozitivne ili negativne poene vaše partije? Pa mi smo razgovarali sa našim bivšim koalicijnim partnerima SPS-om i Jedinstvenom Srbijom, razgovarali smo sa Srpskom naprednom strankom, dugo smo razmišljali i analizirali šta je bolje, ne za PUPS, nego šta je bolje za penzionere i za one kategorije građana za koje se mi zalažemo. Mi se pre svega zalažemo za populaciju penzionera, starije osobe, zalažemo se za socijalno ugrožene kategorije i preovladalo je mišljenje da sada u ovoj situaciji mnogo se može više ostvariti u saradnji sa Srpskom naprednom strankom upravo za te kategorije za koje se mi borimo, odnosno penzioneri, socijalno ugrožene kategorije građana i verujem da ćemo kroz posizbornu koalicijonu, odnosno izvršnu vlast, doprineti poboljšanju upravo i prema penzionera i prema socijalno ugroženim kategorijama građana. A da li verujete, pošto je spominjao se kao jedan od nezvaničnih razloga, pored tog koji vi pominjete, i da je jedan od razloga to što PUPS veruje da, mislim, prosto se tako desilo da u prethodnom mandatu niste imali ni jedno ministarstvo, nijedan od vaših predstavnika nije vodio ministarstvo, a sa druge strane jedna manja partija, uslovno rečeno Pokret socijalista gospodina Vulina, je dobila jedno ministarstvo. Jer verujete da ćete sada, ukoliko sve prođe kako treba, po vas i po vašu koaliciju dobiti neko ministarstvo? Kakav je? Pa ja lično mislim da je u prethodnom periodu bila greška tih nekih koji su odlučivali da li će PUPS-u pripasti neko ministarstvo i ne, da je to bila greška i da je to, nažalost, uticalo da se taj deo socijalne politike koji smo mi vodili nije onako kako je bilo kad smo ga mi vodili. Verujem da su sada svi iskusni i pametni i da će omogućiti PUPS-u i dati mu tu odgovornost kroz neko ministarstvo, pre svega mislim na ministarstvo rada i socijalne politike, da se upravo brine o onim kategorijama koji su našom programskom orijentacijom zastupljeni. Verujem da bi to bilo dobro, imajući u vidu, verovatno i vi znate da mi već u gradu Nišu 8 godine vodimo socijalnu politiku grada Niša i nastojimo na sve moguće načine da taj socijalni deo, taj socijalni karakter usluga podignemo na viši nivo, da uvedemo neke nove usluge i verujem da kroz izvršnu vlast u Republici, da će se to spustiti i poboljšati i na lokalu. S
Sa druge strane, mislim, govorili ste malo čas, jedan od vaših ciljeva jeste zalaganje za bolji status penzionera. Znamo da je u proteklom periodu mnogim penzionerima smanjeno primanje i to dok ste vi bili deo vladajuće koalicije. Neki su na to negativno odreagovali. Kako ćete zadobiti poverenje sada penzionera ponovo? Kamo sreće da zadobijemo poverenje onih penzionera koji nisu obuhvaćeni tim merama, a to je 1.040.000 penzionera. Nisu obuhvaćeni tim merama. Mi kada smo podržali mere vlade Republike Srbije, nismo mi podržali smanjenje penzije plata, mi smo podržali mere vlade Republike Srbije radi stabilizacije i konsolidacije financija i budžeta. Razmišljali smo i tada smo analizirali. Bilo je više mogućnosti podržati ili ne podržati. Ako se podrži, izlazimo iz jedne blokade države, izlazimo iz možda scenarija Grčke. Ako podržimo, što je bio naš uslov da te mere ne budu primenjene na penzionere sa najnižim penzijama, odnosno ispod 25.000, i da te mere budu kratkoročnog karaktera, odnosno određenog vremenskog perioda. To smo obećanje dobili, zbog toga smo mi podržali te mere. Ali samo kod tih 1.040.000 penzionera glasa koji nisu oštećeni, koji su ostali netaknuti tim merama upravo zaslugom PUPS-a, onda bi mi samostalno mogli da računamo na veliki procenat glasova PUPS-a. Vi ste 113. Na listi koalicije okupljene oko SNS-a kada su u pitanju republički izbori od ukupno 250 kandidata. Imate već iza sebe 2 godine poslaničkog staža. Da li verujete da ćete se vratiti u poslaničku klupu? Zdravlje. Zdravlje. Vidjet ćemo, mislim, radimo na tome da ova koalicija dobije nadpolovičnu većinu i da ima mogućnost da formira sama vladu. Po tom principu ulazim, a ako ne ulazim, ne zdravlje, vidjet ćemo. Ima i drugi poslova koji se mogu raditi, nije samo poslanički mandat, nešto što je bitno za mene konkretno. A kako komentarišete činjenicu da upravo na toj listi među prvih 50 kandidata samo jedan sa juga, a ukupno od svih 250 tek njih 24 sa juga? Pa to je naše prokletstvo, da ne kažem, juga, zato što i u drugim segmentima jug nije sagledan onako kako bi želeli. Mi smo u prethodnom mandatu imali, ja mislim, 12 ili 13 poslanika iz Niša i bliže okoline, odnosno Nišavskog okruga, i lično mogu da kažem, nisam zadovoljan našim kompletnim radom kao neke grupacije poslanika koja je trebala da zastupa Niš. Nešto smo svako pojedinačno radili na tome, ali kao grupacija poslanika iz Niša ili sa Nišavskog okruga nismo puno radili. Mi smo se samo jednom ili dva puta sreli sa gradonačelnikom, nešto dogovarali, ali nije to to. Šta mislite da je razlog tome? Konkretno, vaše neko mišljenje? Pa šta da kažem, ja sam 2012. prvi u jugoistočnoj Srbiji otvorio poslaničku kancelariju i tada sam pozivao svih 12 narodnih poslanika da se okupljamo u toj kancelariji, da popijemo kafu, da dogovorimo neke aktivnosti, međutim nije bilo volje. Verovatno, da ne kažem da je to možda neka pojedinačna sujeta ljudi, ali veoma mali broj od tih 12 poslanika se odazivao u tu poslaničku kancelariju koju sam ja otvorio. Kada smo imali razgovore sa gradonačelnikom i rešavali pitanje radnika elektronske industrije, mašinske industrije, na taj razgovor se javilo 4 narodnih poslanika, između kojih sam bio i ja, tako da ne znam razlog. Mislim da Da li je to možda razlog što je sad manje poslanika sa juga? Nemamo kvalitetne kandidate ili se oni prosto ne bore dovoljno na tom republičkom nivou da bi predstavili jug? Pa ja mislim da se ne bore dovoljno, međutim, što se tiče kandidata, ja verujem da ima jug izuzetno dobre kandidate, ali jednostavno ljudi kad odu u tu centralnu vlast, u republičku vlast, malo zaborave, za razliku od mene, koji sam neki lokal patriota, ja se uvek zalažem pre svega za porodicu, zgradu, naselje, grad, deo Republike iz koje dolazim i u celini za državu. Ali prema statistici otvorenog parlamenta vi ste imali od 2014. do marta praktično sada 13 obraćanja u Skupštini. Je li to onda dovoljno? To ovako deluje kao jako mali broj. Pa ako se aktivnost ogleda u skupštinskim raspravama, što novinari uglavnom prate, onda je to izuzetno velika greška. Aktivnosti su prema zakonodavnoj vlasti. To je prava aktivnost i to donosi benefite gradu.
Evo, konkretno, ja mogu reći za neke svoje te akcije. Vi ste člani tri odbora skupštinska. Tri odbora, evo, ako to razmatramo i to analiziramo, ja sam, dok sam bio član gradskog veća, vodio deo socijalne politike koji se tiče izbjeglih i raseljenih. I zahvaljujući meni, normalno i povereništvu za izbjegle i raseljena lica, više stotina miliona dinara je došlo u grad Niš. Ali postoji neka stvar za koju ste se vi, da kažem, izborili na tim odborima i u Skupštini za konkretno Niš? Pa evo, konkretno za Niš izborio sam se za mogućnost da se u regionalnom centru za obrazovanje uvede licenciranje za nastavnike i učitelje, što je po prvi put, ne samo zahvaljujući meni, nego zahvaljujući direktorki koja je pokrenula tu inicijativu, mojim kontaktima u ministarstvu, mojim poslaničkim pitanjima u Skupštini. Ministar je došao, okupio je ovde rektore, prorektore, dekane i mi smo razmatrali tu situaciju. To će biti po prvi put da se omogući licenciranje nastavnika u Nišu za jugoistočnu Srbiju. Znači, narodni poslanik može da uspe u nečemu ako to... Narodni poslanik može u mnogo... Da se izbori za svoj grad. Narodni poslanik može u mnogo čemu. Bila bi veća sreća kad bi grupa narodnih poslanika se o tome dogovarala. Druga, eto, da kažem, inicijativa koju sam ja pokrenuo preko Ministarstva turizma, to je mogućnost da se Niška banja i Banja Topilo uključe u ovu turističku subvencionisanje u turizmu. Znate da je u prethodnom periodu Niš bio isključen, Kragujevac, Beograd, Novi Sad. Zahvaljujući kontaktima sa ministarstvom i mom poslaničkom pitanju, uredba je promenjena i dozvoljeno je i Niškoj banji i Banji Topilo da konkurišu za te subvencije u turizmu. Gospodin Stošiću, da ne govorimo, da ne govorimo o Zavodu za gerontologiju, gde sam u stalnim kontaktima. Vi znate da je još pre par godina gradsko veće, kada sam bio član gradsko veća, donelo odluku o osnivanju Zavoda za gerontologiju. U više navrata sam razgovarao sa ministarstvom, u Ministarstvu zdravlja sa gospodinom ministrom Zdravkom Lončarem i postoji mogućnost da se čak i Zavod za gerontologiju osnuje u Nišu, kao i ja ću smatrati to takođe jednom mojom tekovinom. Žao mi je što vi samo gledate raspravu u parlamentu i to samo u preliminarnim zasedanjima, čak ne pratite odbore. Ako vi možete... To je statistika koja dolazi do nas. To je statistika koju vi sagledavate. Imate statistiku i što se tiče odbora. Svaki odbor se takođe prati video i audio i takođe možete videti aktivnosti u odborima. Preliminarno zasedanje podrazumeva samo prenos nečega što se dogovara na odborima, odnosno što se pošalje iz vlade. Ako uspemo da mi u vladi dogovorimo stvari, na odborima dogovorimo stvari, preliminarno zasedanje je samo reklama pojedinaca koji otprilike pričaju prazno. Hvala vam na svim odgovorima. Ovo je bila emisija 15 minuta, a moje ime je Jelena Canić.